Чем? За СССР. Косема, я юче била. Да, баш си била без СССР. Kad se ja zaspala ovdje kod tebe bila. Mm-hmm. Relajva, brate. Ti je rekla da sam se nimikala. Nećeš ti sam sad. Jer sam bila popila lek, smirenje. I otišla sam uhodila i ja i Filip pričala. I sad sam spala, mi ja smo pričali o svemu i baš mi ono, kako šta, no, njegova situacija, moja situacija. Izjedali se i vraćam se ovdje i zvoni u tom trenutku. A tamo sam krenula, uhvatio me tamo sam tamo. I zvoni, dođem ovdje i nije krenula live, on sam legla i zaspala.